Edukativni centar Finesa bavi se specifičnom i jedinstvenom delatnošću na prostoru jugoistočne Evrope pod generalnim sloganom Naučite kako da učite, efikasno, jednostavno, kreativno i uspešno. U saradnji sa Školom mentalne aritmetike Malac Genijalac iz Bačke Palanke, Edukativni centar Finesa predstavio je seminare koje organizuje za decu od 9 do 12 godina, efikasno učenje za najmlađe. Radi se o programu razvoja intelektualnih sposobnosti koji ima 4 veoma važna segmenta. To su efikasno i ubrzano i kreativno učenje, zatim brzo i efikasno čitanje, savršeno pamćenje i koncentracija i mape uma, kako je Toni Buzan izvorno nazvao, mada ja više volim da nazivam to mape učenja ili mape znanja. Nauka je dokazala da mi imamo jedan savršen biokompjuter, mozak u glavi. Samo, nažalost, većinu nas niko u školi nije učio kako on funkcioniše na pravi način, kako radi za nas. Znamo vrlo dobro kako radi protiv nas, kada nam je najpotrebniji nekako kao da neće da sarađuje. E, upravo je to bila i namera Tonija Buzana kad je kreirao ovaj program, da naučimo kako da učimo sa lakoćom i zadovoljstvom. Kako da iskoristimo taj naš super biokompjuter mozak koji može apsolutno sve. Kad može da napravi jedan kosmički brod, mislim na mozak čoveka, onda može da ima i peticu iz geografije, matematike, istorije i nekog četvrtog predmeta, sasvim sve jedno. Sposobnosti su neograničene, a toga treba postati svestan i to saznanje iskoristiti da bi postali najbolji što možete biti, kažu u Edukativnom centru Finesa, čvrsto uvereni da je snaga spoja logike i kreativnosti odlična podloga za razvoj genijalnosti. Nauka je dokazala da je memorijski prostor u mozgu neograničen. Prema tome ne možemo ga prepuniti informacijama. Možete naučiti i 100 stranih jezika, naučit ćete još jedan ili možete celu istoriju čovečanstva naučiti i nećete popuniti ni 5% kapaciteta mozga. Znači, memorija je neograničena. Ali ono što bih istakao i što je jako važno, to je da svako od nas može da nauči kako efikasno, sa lakoćem i zadovoljstvom da uči, da bude efikasan u tom procesu i efektan, to znači i da ima i najbolje rezultate. Nažalost, ni u osnovnoj, ni u srednjoj školi, ni na fakultetu nas ne uče kako da učimo. Uvijek nam govore šta treba da naučimo i koliko toga treba da naučimo i kada je krajnji rok kada to moramo znati, jer će nas ispitati pismenim ili usmenim putem, a možda i jednim i drugim ili nekim još trećim, i onda prema prikazanom trenutnom znanju dobit ćemo odgovarajuću ocenu. Još jedna uvodna promocija seminara za decu biće održana u utorak 3. oktobra u sali Bioskopa u Bačkoj Palanci, dok će seminar Efikasno učenje